Meni se pridružila Snežana Prokić, ona je trener životnih veština i u narednim minutima bavit ćemo se emotivnom manipulacijom, da objasnimo gledaocima, tačnije gledateljkama pre šta to znači i nekako se nadovezujemo s teme na temu, ali pre svega dobar dan, Snežana, i dobrodošli u emisiju za Beograd. Dobar dan, bolje vas našla. Kako ste? Dobro, hvala, ovo je divan dan, tako da sanitim. Utiče lepo na sve. Jeste, i na sve nas, u principu, kad sunce dođe, onda si raspoloženje menja. Slažem se sa vama. Nekako termin emotivna manipulacija možda zvuči nekome onako, neko će vrlo lako prepoznati o čemu se radi, dok nekima možda treba i da objasnimo šta je zapravo emotivna manipulacija. Sve ono što mi činimo iz toga, iz ljubavi prema nekome, da li je to ljubav prema deci, ljubav prema roditeljima ili ljubav prema partnerima, je, a mi smo u stvari u ulozi žrtve, to je emotivna manipulacija. Znači, ako ja kažem da sam se ja žrtvovala za moju decu, da bi deca izašla na put, da bi imala i oca i majku, ako sam se ja žrtvovala za svoje roditelje, da bih se udala za nekoga koga su mi oni preporučili samo da bi oslobodila materijalne zavisnosti, da ja mogu da odem u neku drugu kuću. Ako moj emotivni partner kaže, ako me voliš, ti ćeš da ostaneš sa mnom, ako me voliš, ti ćeš da mi oprostiš što sam te tukao. Ako me voliš, ti ćeš da mi oprostiš što sam pio. Ako me voliš, ti ćeš da mi oprostiš što sam te prevario. Znači, sve... Ko je to manipulant onda? Oni koji ostaje? Oboje. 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 Znači, emotivna manipulacija uvek ima dva kraja. Jedno je žrtva, a drugo je onaj koji manipuliše. I vrlo često mi onda idemo iz jedne u drugu ulogu. Čas smo jedni, čas smo drugi. I onda je to po principu nemam izbor. Moja sudbina je zakucana, moje pretkinje su bile takve, moja majka je bila takva i ako su one bile takve, moram tako i ja. Zbog dece i zbog toga šta će narod da kaže. I ne mogu da se vratim roditeljima kući tako što ću da se razvedem. Znači, u principu, to je objašnjenje zašto mi trpimo psihičko maltretiranje ili manipulacije, zašto ostajemo u brakovima ili vezama koje nam ne odgovaraju, a onda jednog dana prebacimo tom nekom i kažemo ti si mi kriv što sam ostala s tobom u braku. Vi ste mi krivi što sam se udala za pogrešnog čoveka. Zbog dece sam se žrtvovala i ceo svoj život sam posvetila deci, a oni ni hvala da mi kažu. Da, da ne bismo došli u takvu situaciju, treba da napravimo rezove i za to čini se potrebno je malo hrabrosti, ali pre svega dosta volje, je li tako? Jeste. Prvo je potrebno svest. Znači, kad ljudi dođu kod mene i kažu meni je sudbina zakucana, ne može sudbina da se menja. I ja kažem, pa ne može ako hoćeš sa 45 godina da postaneš košarkaš u NBA lizi. Ili ako hoćeš da postaneš operska pevačica, a nemaš glas. Ali sve drugo može. Znači, u okviru onoga što nam je dato kao naša sudbina, mi možemo da utičemo svojim svesnim delovanjem, svojim mislima i svojim akcijama. Jer ako u našoj natalnoj karti, dajem kao primer, kaže da ćemo da se obogatimo od svog rada, a mi sedimo kod kuće i apsolutno čekamo da to bogaćenje dođe, znači ništa nismo uradili, znači nismo krenuli u susret svojoj sudbini, sigurno se nećemo obogatiti. S druge strane, ako postoji opasnost od saobraćaja, nečega da se desi u saobraćaju, a mi budemo oprezni, ne sedamo nervozni, pijani, ne vozimo po mraku jako brzo, onda na taj način predupređujemo loše stvari. E isto tako je i sa tim ulogama žrtve i svesnih delovanja. Vrlo često dođu naročito žene i kažu ja nemam materijalna sredstva da se odvojim od svog muža. I ja pitam, ok, sa koliko novca ti raspolažeš tako što živiš u toj sobici sa svoje dvoje dece i koliko ti muž daje? Pa kaže 200-300 dinara dnevno. I ja kažem, ok, šta ti sve znaš da radiš? Možda možeš da odeš u neki drugi grad. Možda možeš da odeš u neku drugu zemlju gde bi radila neki posao najosnovniji i gde bi mogla u istoj takvoj maloj sobici da omogućiš sebi i svom detetu mir. Znači, uvek postoji rešenje, odlazak iz te sredine, ako možemo da pređemo preko toga šta će svet da kaže.
Pa zar je više važno šta će svet da kaže? Verujte mi, u ovoj našoj zemlji uopšte to nije prevaziđeno. Znači, mnogo nam je važno da li će roditelji da nas podrže i da li neće da kažu, sine, u našoj porodici se niko nije razveo, nemoj ni ti. Aha, to već nije razumljivo. Da, onda, znači, muž koji kaže, kako možeš da me ostaviš, a obećala si da ćeš da budeš sa mnom do kraja života. Pri tome ne se neseti da je i on obećao da će da bude dobar prema njoj do kraja života. Isto tako, znači, ne setimo se da samo svojim sopstvenim primerom prema našoj deci, znači primerom, ne rečima, možemo da vaspitavamo svoju decu. Jer ako naša deca vide svađu dvoje roditelja, ako vide tuču, ako vide pijanstvo, ako vide prevare i ako svedoče to, vrlo verovatno, znači skoro 100% verovatno da će to ponoviti u svojoj budućnosti i da će odigrati istu tu ulogu. Znači ono što mi najviše možemo da uradimo za svoju decu, bez obzira šta će svet da kaže, to je da mi budemo zadovoljni, srećni, ili ako baš ne možemo da budemo zadovoljni i srećni, ono bar da budemo mirni i spokojni, to jest da ne budemo podložni niti emotivnom manipulisanju, niti psihičkom i fizičkom zlostavljanju. Razgovarajući sa ženama koje se bave sličnim poslom kao vi, često sam čula izgovor, da žene kao izgovor koriste rečenicu, ali ja njega volim. Ja prosto ne mogu ništa od toga da uradim jer sam ja hendikepirana i rob sam svojih osjećanja. Šta u tim situacijama treba da uradi? Kako možemo da volimo nekoga koji nas maltretira, tuče, maltretira decu, psihički zlostavlja? Postoji li uopšte objašnjenje za to? U astrologiji se to zovu karmičke veze. Dobro. Ja ću samo nakratko da kažem, znači, šta su u stvari karmičke veze za sve one koji veruju u prethodne živote, to je da smo nekome ostali dužni u prethodnim životima i sad nam on naplaćuje dug. I onda smo toliko jako vezani za tog nekoga, tom nekom fatalnošću, da kao da nas nešto vezuje i da ne možemo da odemo od tog nekoga. I onda mi tu preteranu i bolesnu vezanost tumačimo, ja njega volim. A u stvari, ja nemam snage, nemam mogućnosti da se oduprem onome što nije za mene dobro. U prevodu, ja ne volim sebe. Znači, ako ja mogu da dozvolim da on meni radi nešto što meni ne prija, a ja ipak ostajem uz njega, to u stvari ne znači da volim njega, nego da sebe ne volim, da prezirem sebe i da smatram da ja zaslužujem to što on mene kažnjava, da ja zaslužujem to što on mene tuče, da ja zaslužujem to što mene, sve ono što on meni radi. Dobro, ali ne možemo karmičke veze, ne možemo da to negde, da nam to bude opravdanje ili da kažemo, za sve loše što nam se dešava, danas je muž došao sa posla, da, saznala sam da me vara i tako dalje, karma, šta da se radi, evo, sedimo kod kuće i trpimo sve to. E, to je ono što ja kažem, kad me pitaju je li sudbina promenljiva, da, jeste. Znači, dogod mi pristajemo da se stvari same dešavaju mimo nas, i da puštamo, znači reagujemo na ono, a nismo proaktivni u smislu da nešto preduzmemo, to znači da nam je neko drugi kriv. Sudbina nam je kriva, muž nam je kriv, roditelji su nam krivi, država nam je kriva, vlada nam je kriva. Uvek nam je neko kriv. I onda ulazimo u ulogu žrtve i kažemo, znači zbog toga što su mi svi drugi krivi, a ja sam sva super, znači ja sam žrtva. A u stvari, tek kad sklonimo sve njih na stranu i kažemo, ja sam dozvolila da se sve to dešava meni i šta ja mogu da uradim da bih svoj život uzela u svoje ruke i svoju odgovornost, makar otišla u susedni grad ili u grad koji je jako daleko i makar prala sudove do kraja života da bih obezbedila novac svom detetu ili kuvala, prala, peglala i čuvala tuđu decu, onda je to moja odgovornost i onda to nema veze ni sa karmom, ni sa ljubavlju, nego ima sa odgovornošću prema samom sebi, a najviše prema tom svom detetu. Dobro, ja mislim da smo onako uspeli da objasnimo da ne treba karma da bude izgovor, ali čujem to u poslednje vreme i tekako. Takva mi je karma. Takva mi je sudbina i nepromenljivo. Ne može. Šta je zapisano, to je to. Nije. Znači, mi svojim dejstvom i svojim promenom svojih emocija, promenom svojih misli i fizičkim akcijama ka nečemu, ka čemu težimo, mi menjamo svoju sudbinu i svoj život. Rekli ste mi da vam dolaze žene koje imaju problem, ali nisu svesne zapravo o kakvom se problemu radi. Nisu svesne da su žrtve nasilja, ali tako? One su nezadovoljne svojim životom, ali tek pošto vam ispričaju
priču, shvatite da se zapravo radi o mentalnom zlostavljanju. Jeste. Ili o bilo kakvoj emotivnoj manipulaciji od strane bilo koga. Jer znači, ako dođe kod mene žena koja kaže ja sam radosna i ja sam zadovoljna svojim životom, svakim aspektom svog života, ja kažem divno, vi ste meni model po kome ću ja da pričam svim ostalim ženama. Ali ako postoji bilo šta u vašem životu... A zašto ta žena dolazi kod vas onda? E, znači, do sad se pojavila samo jedna koja je rekla ja hoću da postavim svoje ciljeve za narednih 25 godina, a ne znam tačno kako se to radi, hoćeš li ti da mi pomogneš? Ja sam rekla hoću, pomoći ću ti. Znači, sve divne, radosne žene koje su apsolutno zadovoljne svojim životom mogu na sebi da rade na taj način što će još preciznije da isplaniraju svoju budućnost i da krenu u susret toj svojoj radosnoj budućnosti. Ali za sve one ostale koje imaju bar neki aspekt života u kome nisu zadovoljne kvalitetom ili nekom osobom u svojoj okolini, imaju taj problem da nisu svesne da je do njih i jedino do njih ta odgovornost da preuzmu svoj život u svoje ruke i s druge strane da sagledaju da u tom međusobnom odnosu sa bilo kojom osobom u kojoj su oni nezadovoljni u odnosu, da taj odnos zavisi isključivo od njih. Do koje granice će oni dozvoliti da taj neko drugi utiče na njih ili da dozvole da taj neko utiče na njih. Mi smo se nekako vezali ovde za partnerske odnose, za odnose sa roditeljima i decom, ali volela bih da popričamo i o prijateljstvu. Obzirom na to da se ljudi itekako s godinama menjaju, da menjaju svoje navike, svoje životne prioritete i da ne nabrijam već sve, ali gledaoci će svakako razumeti, pa neko sa kim smo odrasli, koga zaista bezuslovno volimo kao da je član naše porodice, vremenom se promenio i posle 40 godina prijateljstva ta osoba nam više ne prija zato što to više nije osoba koja je bila ranije. Šta uraditi u tim situacijama? Da li prekinuti prijateljstvo koje toliko dugo traje? Da li se distancirati? Da li mi možemo da utičemo na tu osobu da ona negde, da se vrati na staro ili ne? Da, znači imamo dve vrste odnosa. Jedni da smo se mi mnogo promenili i da nam ta druga osoba ne prija ili da je ta druga osoba postala takva da mi više ne možemo da dosegnemo do nje i da nam nešto ne odgovara. I suština je bolje prekinuti ili prorediti, znači izuzetno prorediti ta prijateljstva ili pričati o nekim temama koje su nam zajedničke neke, ali retko, zato što mi sad imamo novi krug prijatelja sa kojim možemo da delimo i koje su nam podrška da možemo da se menjamo dalje, da rastemo dalje. Znači, moj odgovor je ne prekidati prijateljstva, ali prorediti viđanja. Naročito ako posle svakog tog viđanja se osoba osjeti kao isceđen limun. Znači, ako je nervozna, ako shvati da je ova druga osoba preko puta ispričala svoje probleme, pričala, i da na svaki našu primetbu ili naš savjet kaže da, ali ja ne mogu zbog toga. Ili da, ti mene ne razumeš. Da, ali ne može to tako. Znači, ako na svaki našu ponudu da pomognemo, ali ne tako što ćemo samo da saslušamo, nego da ćemo stvarno nekim konkretnim akcijama da joj pomognemo, tipa da joj pomognemo da je spojimo sa ljudima da pronađe posao. Ili da je omogućimo da je upoznamo sa različitim momcima ako je sama. Ili da joj pričuvamo decu onda da bi ona mogla da ima neko svoje slobodno vreme. I na svako naše kaže da, ali onda je to signal da jednostavno manje vremena treba provoditi sa tom osobom i dozvoliti joj, znači možemo da kažemo ja mogu da ti pomognem ako ikad budeš poželao pomoć, ali do tebe je. I onda proređivati ta viđenja. Koliko ljudi danas prihvataju istinu? Mnogo je teško prihvatiti. To do tebe je, recimo, kada nekom izgovorimo prijatelju. Mnogo je lakše kad se izgovori do tvog ponašanja je, nego do tebe, jer kako kažemo, do tebe je znači tvoj identitet. Ti si nešto kriv, ti si loš. Ali znači, ako kažemo do tvog ponašanja je, mnogo je teško prihvatiti istinu. Zašto? Zato što mi mislimo da smo mi savršeni, a da su svi ostali krivi. Ali negde, ako stvarno verujemo u tog prijatelja, mi ćemo da čujemo tu povratnu reakciju i mi ćemo čuti tu rečenicu i prihvatit ćemo je i reći čuo sam te.
Da li to znači da ćemo da je svarimo i da ćemo da idemo u susret tome, ali je dobro čuti, zato što mi vrlo često imamo svoje tamne, slepe mrlje koje ni ne vidimo, svoje neke karakterne osobine ili neke promene u svom ponašanju koje su nama sasvim normalne, ali nekome sa strane nisu. I onda treba čuti to, do tebe je ili do tvog ponašanja ili tvoj partner, od kad si sa tim partnerom mnogo si se promenila i zbog toga ja ne mogu više da te razumem ili ne mogu da te prepoznam. Znači treba čuti i onda reći aha, dobro, da vidim je li ima tu negde istine, znači je li ja osjećam da tu ima istine. Ako nema, ja se više proredit ću viđanje sa njom. Ali možda će mi reći nešto što jeste tačno, a što ja nisam videla i nisam osetila kao ono što smo na početku pričali, to emotivnu manipulaciju. Da li kada su partnerski odnosi u pitanju i kada je prijateljstvo u pitanju, to je onako vrlo jedna škakljiva tema. Veoma. Ako nekom izgovoriš od kada si sa tom i tom osobom, više nisi isti, može da se protumači na mnogo pogrešnih načina. Tako da, u principu, vaš posao jeste da posavetujete ljude na koji način nekome saopštiti da greši. Jeste. Jel' tako? Možemo to da kažemo? Jeste. Između ostalog. Taj način se na engleskom rogobatno zove feedback, a u stvari je povratna reakcija. U stvari, znači, treba da bude nešto lepo što mi imamo iz zajedničkog prijateljstva. Znači, drago mi je što smo prijatelji već 20, 30, 40 godina. I ja jako cenim to naše prijateljstvo. I ti si divna osoba. I ono što mi je zasmetalo, to je što si mi u prethodnom razgovoru rekla da od kad sam sa novim partnerom da sam se promenila. Ali svakako želim da zadržim, i onda treći deo koji je opet dobar, ali svakako želim da zadržim naše prijateljstvo i molim te svaki put kad imaš nešto da mi kažeš, ti mi reci. Ne znači da ću ja to da prihvatim. Ne znači da ću se ja promeniti u skladu tome što si mi direk, ali nemoj da ostane neizgovorenih stvari koje će lebdeti između nas. Ja ću osjećati neku tenziju i vidjet ću tvoju nervozu svaki put kad vidiš mene sa mojim partnerom, a ti to nećeš smeti da mi kažeš. Znači, dati slobodu onom drugom da nam kaže sve ono što misli, makar mi ne prihvatili to kao istinu. Dobro, verujem da su ovo svakako bili korisni savjeti i jako mi je drago što se sve više žena javlja, traži pomoć ukoliko smatra da im je potrebna i na neki način pretpostavljam da se u odnosu na prethodne godine broj žena poveća, ali tako koje dolaze? Jako mnogo žena koje su osvešćene i koje dođu i pitaju kako ja mogu da pomognem svojoj deci svojim sopstvenim primjerom. Kako ja mogu da budem radosnija i srećnija i zadovoljnija i kako da povratim svoje sopstveno samopouzdanje koje sam negde tokom godine izgubila. E, znači, način vraćanja samopouzdanja to je preuzimanje odgovornosti za sopstveni život i da vidimo šta je to što nas raduje u životu. Je to težak put? Evo, uzet ću primjer onako iz života, svakodnevni, gde žena posle trudnoće više se ne osjeća poželjnom, drugačiji su joj odnosi sa partnerom, ugojila se 10 kilograma, non stop je vezane kose, u trenerci čuva dete i samopouzdanje je logično nekako opalo. Jeste. Koliko je teško povratiti samopouzdanje i da li na tome mora da se radi svakodnevno, da li nam je potrebna i pomoć drugih ljudi ili možemo to sami da uradimo? Evo, kratak odgovor, samo pošto nemamo, nažalost, mnogo vremena. Hvala, Tamara. Ovo je jako potrebno raditi svaki dan na taj način što ću pokušati da bilo koga nađem u svojoj okolini, makar to bila komšinica, prijateljica, koju ću moći da dozvolim da mi čuva dete na pola sata ili na sat vremena, da uradim fizičke vežbe, da uradim jogu, neko istezanje, da operem kosu, da se našminkam, da se obučem u nešto što nije apadrapa i isflekana trenerka, onda kad taj muž dođe kući da ga sačekam sa osmehom, a ne sa umorom i da kažem opet ne razumeš. Da, ili zagoreo ti ručak, uzmi sam podgrej ručak ili sve ostalo. Znači, bolje posvetiti mužu kvalitetnih pola sata nasmejanog lica, a ostatak vremena reći dušo, molim te, sačuvaj bebu da ja odem da nešto drugo završim ili da odem na jogu ili da odem na neki trening ili da odem na doterivanje. Mnogo znači kad samoj sebi od trenutka kad se rodila beba pa nadalje da možemo da imamo svojih pola sata ili sat dnevno svaki dan. Svaki i dovoljno odmora. Da, hvala vam Snežana, ovo su bili zaista dobri savjeti i verujem da su mnoge žene se onako zapitale
da smo mnoge možda i onako baš, da tako kažem, dotakle ovim temama, obzirom na to da smo zaista onako širok spektar tema obuhvatile. Vama hvala što ste odvojili vreme, ali pre nego što se oprostim od vas, da napomenemo samo gde su radionice. Da, voljela bih da na Facebooku prate obaveštenja našeg udruženja Posvećenost radosti života, jer će u narednih 2-3 meseca biti nekoliko radionica baš sa ovim temama kako pomoći sebi u svakodnevnom životu. Dobro. Hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vama.